U subotu vas očekuje Radnički u Svilajncu. Radnički uvek igrao dobro u Svilajncu, a ova pobeda je na neki način imperativ, s obzirom da priželjkujemo da se dogodi ne iznenađenje, već nešto što odgovara Radničku. Pre svega gledamo nas i da probamo da izbjegnemo neko opuštanje kod mojih igrača, da ne shvate da je ekipa Svilajnca, iako je u donjem delu tabele, da je najvan protivnik, jer na takvim utakmicama zna se dobije ili izgubi prvenstvo. To je glavni cilj ove utakmice, da sprečimo tako neprijatno iznenađenje i da ostanemo u trci, a uz dobar rezultat u Soko Banji, dobar po nas, da nam odgovara da se vratimo na to prvo mesto. Kakva je situacija što se ekipe tiče? Neki kartoni su očišćeni, ja tako kažem. Da, čiste. Odležali su, tri standardne igrača su odležala kartone. Tako je, odležali, onako dosta uspešno i sami ste rekli, imamo kadrovsku situaciju čistu. Potpuno? Potpuno čistu. Imamo parne kartone kod Milića, ali će da igra u Svilajncu. Neka je sa srećom. Hvala.